Zar ti malo ne znaš ko sam ja? Zar ti nikad nisi čokolad za čokolad nije? Da, to sam ja. Ajmo svi ko čoleta. O, svi ko čoleta. Da bi bila uviđena. Sam se najebo. Ja, boli guza, boli guza. Guza ma boli. Sjebo sa guzu. Jesi. Ma boli mi kurac. Ma boli ti. Sada si intraventno skurčila, boli mi kurac. Koja je venti? Koja je venti ventna? Ja sam bre intraventno za sve pajkane bre. Nekoji... Joj, guzica me boli. Ja, bre debili. Joj. Što me boli guza. Guz pravi bluza. Centra levo desno, mi sviramo bruz, bluz, plavi bluza, centar lepo, lepo. Pa duri na startu i to novi sport, svaka pica želi trudo, karijera biće čudo. Kako beše jagodo, kako beše jagodice, kako beše, ali te ne uzeše. Kako beše jagodu? Ma boli me bre kurac za sve, niti pijem, niti lažem, niti se drogira. A ponekad popijem bambus i baš mi je fino. Šta je htjela intraventna? Pojma nema. Može htjela da nas odvede kući? Možda. A tebi je kuća tu, kod Vuka Vučevića. Ne, ali tebe dozim. Nemoj, hvala ti. Ne volim ja džip. Ne volim ja džip intervent, ne. Ja više. Ode nos. Pa što kažeš, imamo te buraze, ti radi tu i šta te vrlo. A možda imam bio u kolini. Pa jesi vidio? Ne. Ja vozio jedan debeo. Debeli? Bez kose. Nije vozio, nego i... Suvozač. Aha. Možda je on. Onda šta, nema problema. Ma boli me kur. Ja sam svoj čovjek. Jebe mi se, bre. Ne pravim problema nikome. Pa nikome, da. Ja i moj vlada, samo sanitet može da nas odveze. A i to neće moći ove noći, bre, vrate. Živjel Ivana. Prospio, dosta. Ne, beži tamo. Beži tamo, bre. Evo, dosta je. Boli me kurac, bre. E, te vidiš kući. Treba vidiš kući, evo te peti kurac. Ja ću otići kući. Javi se, ljubavi. Otvori mi svoja vrata. Ja sam čovjek koji kuca. Veri sluga što te voli i što te moli Bogu ti kraljice srca moga. Ne može mi bre nikom bre ništa, ni intravetna, ni obični, ni pajkani. Kad sam sa vladom, momentalno me boli kurec. Neka zna, ceo svet, ko sam i što sam, bre. Joj, jebote, ode mi bambus. Pade. Pijem bambus i baš mi je fino. Dve, tri kole. Zar ti malo ne znaš, čekaj me števo. Ja i deda, dva mladića, opasno na stazi. Šta ti radiš sa tom čašom? Prazno. Pijem bambus i baš mi je fino. Dve, tri crno vino. Jebem ti sitno žito. Jebe mi se brkođe to!
Moj vrat, ja panac vrata, Vladimir je pretrvo se reš. Ovo je klip za jaja.